Dobro, ali ipak je sve u redu, nema povređenih. Pa to je najvažnije, nema povređenih. Ništa ne brini, znači pusti je, neka se smije. Vi ste prvi komšije? Prvi komšije, mani slike, mani... Nemam tetadina obodicu, mi donesim, nemam ovako slušati. Dobro, smirite se, ipak će sve da bude u redu. Ajče, to je sve nadoknadivo, nemoj zbog... Sigurno, nemojte da se, nemojte da se sakirate. Supra, gde? Sve nadoknadivo. Ne puči. Nemojte da se sakirate, sve će da bude u redu. To su stvari koje se nadoknade, da ste vi živi i zdravi. Tako. Sigurno, je li tako? A gde ste vi bili kada je bilo? Jeste bili tu kada je bilo? Nisam. Ne brinite se ništa, sve će bude u redu.